Pozdravljamo ljudi, ja sam Uroš, došli smo u novi video. Danas ćemo da radimo reakciju na pesmu Čokolada, ali ćemo svaki put kad Ana kaže čokolada, polijem se vodom. Inače, tu je moja sestra sa mnom Nikolina. Nerođena. Nerođena sestra. Pa možemo da krenemo u video. Znači ljudi, evo krećemo. Ti mi je mokrim, pazi. Znaju ga ulica Belograda, ali sada kao čokolada. Čokolada. Znači... Oh my god! Znači jebam. Znači, moja sestra nešto radi, ne znam šta radi, ali... Tu imamo mi se mokri. Tu imamo mi peške. Ne, taj meni. Trebamo mi peške. Ne mogu da prođem. Moja sestra ti je to čuva. Idemo dalje. Kašnije. Znači, ljudi, nastavljamo. Sliš, nije sunđerasto, nego plastično. Pa nije sunđerasto? Ne. Dobro, idemo dalje.
čokolada. To samo zvuk ja. Pesma. Ja devojka. Što se mokra? Uki, ne mogu si na telefon. Znači ljudi, ovdje sam dođeo im klip, presukao sam se, znači ne mogu više, ovo je stvarno nepodnošljivo, hladna voda, ne znam, boli me glava, znači subscribe se, lajkajte video i ništa, vidimo se u sljedećem klipu i pozdrav.